Veliki pozdrav svima. Nemoguće je ne zapaziti Andrićevo ukazivanje na razlike koje postoje između starih i mladih, između naraštaja koja je razdvaja nepremostivi generacijski jaz. To nije slučaj samo u njegovoj knjizi zapisa Znakovi pored puta, već to pronalazimo i u njegovim drugim delima, između kojih ćemo ovoga puta izdvojiti Travničku hroniku. Naime, u Travničkoj hronici u odnosu između francuskog konzula Davila i njegovog pomoćnika Defosea uviđamo tu strašnu i veliku razdvojenost između starih i mladih na koju Andrić aludira. Naime, Andrić u toj knjizi ostavlja sledeći zapis. Oduvek je tako da se dva naraštaja koja se dodiruju i smenjuju najteže podnose i u stvari najmanje poznaju. Ali mnoga od tih razmimoilaženja i mnogi od tih sukoba između raznih naraštaja počivaju, kao većina sukoba uopšte, na nesporazumima. Ključna reč u citatu koji smo naveli, a koji se nalazi u Travničkoj hronici, jeste reč nesporazum. Upravo je to onaj okidač koji dovodi do netrpeljivosti, onaj koji predstavlja jaz između ljudi i tu nemogućnost da se razumeju i da budu podrška jedni drugima. Andrić u zapisima, u Znakovima pored puta govori da postoje, uslovno rečeno, dva vremena u čovekovom životu. On to razdvaja na period dok smo mladi i na period kada ostarimo. On u jednom od zapisa kaže da je mladost obogaćena raznim mogućnostima, da u njoj isplivavaju svi sveži životni sokovi i da je ona obogaćena najrazličitijim bogatstvima ovoga sveta i da zapravo ne osjeća strah i da uvek teži nečemu lepom i dobrom i da je ona puna nade. Sa druge strane, on starost vezuje za pasivna stanja, za istrošen period života kada čovek negde prestaje da se nada nečemu i da bude ono što je u svojoj suštini želeo biti. On se tada nađe negde razočaran, pokušava da sagleda šta je to što je u dotadašnjem životu uradio i da sagledava rezultate svog rada i svoga života. Ono što je ključno i na čemu Andrić tiho insistira jeste da je neophodno u životu pronaći balans, da nije dovoljno podeliti život na dva dela i pomiriti se time, nego da je neophodno pronaći balans i živeti tokom celog života, a imati osjećaj kao da smo uvek mladi. Jedan od zapisa koji je predivan, a koji smo pronašli u Znakovima pored puta, a koji govori upravo o ovome o čemu smo sada razgovarali, jeste sledeći. U prvoj polovini života čovek želi i radi ono čega će se u drugoj polovini stideti i odricati, a druga polovina mu prođe uzaludnim pokušajima da se popravi ili bar zataška ono što se radilo u prvoj. Tako se na kraju sve potire i svodi na nulu. Ostaju samo kajanje i stid. Andrić upravo na ovaj način želi da nam ukaže da je suština našeg života, našeg rada, da služimo uvek svuda i u svemu čoveku i čovečnosti. On smatra da je to neophodan preduslov kako bismo bili ispunjeni i kako bismo bili ono ko mi zaista jesmo. On kaže i sledeće. Vrlo često se dešava da ljudi žive duže nego što treba, nego što vredi, duže nego što život ima cilja i smisla. Prema tome, beskrajno je i apsurdno raditi na produženju života uvek i po svaku cenu. Mladost treba produžiti. Mladost ili bar snagu zrelih godina. Izvinjavam se. Dakle, mladost je taj period čovekovog života koji je Andriću ostao u predivnom sećanju i na kojem on insistira. Ipak, postoje naravno i zapisi u kojima on ukazuje
na neke od prednosti čoveka koji dođe u zrele godine. Jedna od tih prednosti je svakako iskustvo koje stariji ljudi posjeduju, a koja mladosti nedostaje. Knjiga o kojoj ćemo također govoriti, autor, čije ćemo ime spomenuti u našem izlaganju, jeste ime Petra Džadžića i njegova svima verovatno dobro poznata knjiga Hrastova greda na kamenoj kapiji. Ova knjiga je veoma zanimljiva kada govorimo o čovekovom periodu i uopšte o tom protoku vremena, jer i Džadžić ukazuje na to da Andrić svojim delima ne aludira samo na puko ponavljanje istorije. Dakle, kod Andrića istorija negde ne postoji u onom bukvalnom smislu te reči, već Andrić smatra da ono što se sada dešava da je posledica naše prošlosti i da ukazuje na to šta će nam se dešavati u budućnosti. Dakle, mi treba da sagledamo našu prošlost kako bismo unapredili našu sadašnjost i kako bismo znali kako da utičemo i kako da napravimo što bolju i lepšu budućnost. U pomenutoj knjizi zapisa Džadžić govori o tome da se prosto čovekov život proteže uvek tako da on neprekidno traje, da ne prestaje, i o tome upravo Andrić govori u svojim delima. Džadžić o tome govori na ovaj način. Tako ono što se dogodilo otkriva smisao onoga što jeste i onoga što će tek biti. Na ovom shvatanju zasniva se ciklična vizija vremena i istorije u nekim Andrićevim delima. Dakle, istorija, kako je Andrić vidi, nema za cilj da nam ukaže na ponavljanja, već mi treba da izvučemo pouke i savete kako da se vladamo, kako da unapredimo svoj život i svoje sposobnosti i kako da dođemo do rezultata koje zapravo i želimo. Kod Andrića nije sve crno ili belo, već najčešće sivo, svedoče njegova mnogobrojna dela. Recimo, kraj romana Na Drini ćuprija govori u prilogu upravo o ovome. Alihodža je jedan od Andrićevih junaka koji govori o tom neprekidnom rađanju, o nemogućnosti konačne smrti i govori i to će proći. U Prokletoj Javliji imamo isti slučaj. Dakle, da je svet zapravo mešavina crnog i belog, dobrog i lošeg, svetlog i tamnog, Andrić govori, ali sa jedne visoke tačke gledišta i sa ciljem da nas oplemeni, da nas nauči i da nam ukaže da postoji vera u dobro. Andrić insistira, kao što sam rekla i u jednom od prethodnih videa, na svojoj misli i neprekidno je ponavlja, nekada indirektno, i to će proći. Sve može biti, ali jedno ne može. I dakle, time nam uliva optimizam koji nam je maukom vremenu i maukom prostoru živeli prosto neophodan. Ono što Džadžić uviđa i što je i veoma zanimljivo jeste činjenica da Andrić negde i nesvesno govori o tome da je most zapravo simbol lepote i da je most koji postoji u Višegradu, ali i naravno svuda u svetu mostovi koji postoje, pokazuju čoveku da postoji nešto što je iznad njega, nešto neprolazno, nešto trajno i nešto što predstavlja simbol svetlosti, simbol nade i simbol vaskrsnuća. Dakle, možda i nesvesno izdvajanjem simbola mosta kao neprolazne lepote i vrednosti, i Andrić i Džadžić okreću se svetlosti, a ne tami. Oni su ozareni optimizmom i osenčeni su dobrotom koja je neophodna, koju su uspeli da uvide, i makar u svojim delima oni žele ljudima to da prenesu, da ukažu na postojanje i onih dobrih i pozitivnih stvari u našem životu, i oni ih na taj način makar uhvate na trenutak.
ono o čemu oni govore i o čemu smo mi sada razgovarali svedoči upravo u prilog tome da je vreme nezaustavljivo, ali da je činjenica da se ono ne razlikuje mnogo i da je zapravo ma u kom veku i ma gde na svetu živeli, čovekova potreba da bude ono što jeste i da je čovekov cilj, onaj jedini pravi, ključni cilj, da bude srećan. Život je, kao što smo rekli, kako Andrić opisuje, često i muka i negde nam se čini da se sastoji samo od smene nedaća i nesreća različite vrste, ali kako Andrić kaže, život je neshvatljivo čudo i to je ono što ga čini predivnim i ono što je izvesno jeste da će i dok smo mi živi, ali da će i nakon nas život ostati neshvatljivo čudo koje se osipa i troši, ali ipak traje. Cilj je da nađemo način da pomirimo i da premostimo taj nepremostivi za sada jaz među generacijama i da svakome na svetu učinimo da ova avlija bude što lepše mesto za život. Hvala vam svima, nadam se da ćete pratiti i dalje moja videa i da ćemo otvoriti zajedno i dalje mnoge od Andrićevih tema. Hvala vam svima na pažnji i veliki pozdrav. Vidimo se.